Monografija Knez Miloš, državotvorni vladar profesora doktora Radoša Dušića, predstavljena je sinoć u Narodnom muzeju. Kao neko ko najbolje poznaje istoriju 19. veka, profesor Radoš Dušić, pored detaljne biografije Kneza Miloša, koja je predstavljena na nešto više od 900 strana, u knjizi je prikazao 311 ilustracija, odnosno portreta Kneza Miloša, odevnih predmeta i drugih predmeta koje on koristio. O knjizi je pored autora govorila i profesor doktor Suzana Rajić, dok je odabrane odlomke čitao naš poznati glumac Lepomir Ivković. Poštovane dame i gospodo, časni oče, mlađario, studenti, verujem, učiteljice života, eto mene, eto vas, ispred Narodnog muzeja, znamenitog grada na imendan Aranđelovca, na promociji znamenitog i kapitalnog dela uvaženog profesora doktora Radoša Ljušića. Molim da ga još jednom... Po njegovom odabiru ja ću čitati tekstove koje je on odabrao i sa vašim dopuštenjem da počnemo. U srpskoj povesti retki su ljudi osobenih svojstava kneza Miloša Obrenovića. Reč je o osobi koja je ispoljila više lica i naličija, pa se retko ko od savremenika i povesnika potrudio da ga razume. Savremenicima i istraživačima izmicao je iz pera, osim kada su ga klevetali, što nije bila retkost. Klevete su izricane više usmeno nego pismeno, pa je povesnik sticao utisak da je bilo teško uhvatiti tog višeslojnog osobenjaka u zagradi, od seljačkog šereta do istočnjačkog despota, u pojedinostima i celini. Sudbina je htela da je ostao sačuvan samo jedan njegov portret od glave do pete, dok ostalih ima u zadovoljavajućem broju. Izmicao je iz naših ruku i misli. I kada bismo pomislili da ga imamo kao istoriografsku kontrafu, zatalao bi se na našem kompjuterskom ekranu i nestajao. Ono što se zadržalo u našoj glavi, predajemo čitaocima. Obrenovićevu biografiju započeli smo rečima Vuka Karadžića, Kneževog velikog prijatelja i prvog biografa, a njegov lični i vladalački portret nastavili rečima Sime Milutinovića Sarajlije, njegovog žustrog protivnika i zvaničnog istoriografa. Vukove mnoge sitnice koje ispunjavaju biografiju svake ličnosti bile su predmet dosadašnjeg izlaganja, po našem mišljenju daleko više povoljne nego nepovoljne za junaka ove knjige. Istoriografsku predstavu ovom srbijanskom vladaru dovršavamo priznanjem ljutog kritičara da je prevazišao dar kojim ga je obdarila božanska priroda. U svetlokrugu ovih naznaka pokušajmo da smestimo Miloša Obrenovića, vladara Srbije, i odgovorimo na izazov srbijanske generacije kojemu je krajem 19. veka dodelila po ugledu na neke evropske vladare najviše moguće priznanje Miloš Veliki. Mada to danas najviše asocira na autoput. Nije Radoš napisao, to sam ja. U istoriografiji nijedan srpski vladar nije napadan i osporavan od kneza Miloša više, od njegove vladavine do danas. U tome su učestvovali i Sima Milutinović Sarajlija, njegov zvanični istoriograf, i Vuk Stefanović Karadžić, njegov nezvanični biograf, kome nije pošlo za rukom da postane što i Sima. Kopitar je smatrao da su Vuk i Sima suparnici i takmaci, ali je Karadžić bio u prednosti, jer su ga podržavali Jakob Rim i Leopold Ranke.
Vuk je bio te sreće da je čuveni pruski povesnik od njegovog materijala napisao Srpsku revoluciju 1829. a odbio je Sarajlinu ponudu da njegovu istoriju obradi na nemačkom jeziku. Pored ove podrške, i jezik i stil bili su na Vukovoj, a ne na Sarajlino strani, a nadasve njihovi različiti karakteri. Vuk snalažljiv i trpeljiv do pokornosti, a Sima jogunast i prkosan do netrpeljivosti. Kada je Sarajlija završio istoriju Srbije od početka 1813. do konca 1815. godine i pošao u Leipzig da štampa, iskusni prota Mateja Nenadović upozorio ga je: "Ja bi ti rekao da bi bolje učinio da si sedio s mirom, jer ti od pečatanja te istorije ovo dvoje imaš očekivati koje ni jedno ne valja. Ili da izgubiš glavu, ili da izgubiš čast i poštenje pred učenim svetom. Ako uspišeš istinu, izgubit ćeš glavu, jer će te poseći Miloš. Ako li uspišeš laž, glava će ti ostati, ali ćeš izgubiti čest." Sima ga nije poslušao i godinu dana potom gorko se pokajao. Vuk Karadžić, knežev podanik i prijatelj i sam žestoko osporavan u književnom delanju, bio je umešni u odnosima sa Obrenovićem. Razgovor dva stara prijatelja u dobrano znašlim godinama, vođen posle kneževog povratka na presto i 34 godine nakon objavljivanja Vukove biografije o knezu Milošu, nije završen bez doticanja osetljive istoriografske teme. "Gore Vuče, činiš voliko. Ja čujem da ti pišeš nekakvu istoriju i da mene u njoj grdiš. Mein Gott, vaša svjetlost. Ja nešto pišem, ili bolje reći pisao sam, ali u tom pisanju ja vas ne grdim, nego vas pominjem, jer se istorija Srbije ne može ni pisati, a da se vaše ime ne pominje. Pa činiš voliko, što to ne trukuješ da vide ljudi šta si pisao? E, gospoda, to se ne može trukovati za moga života, a Boga mi ni za vašega. A zašto da ne može? Rekli bi ljudi da se ja vama udvaram kad bi se štampalo za vašega života. A ako si me grdio, Bože sačuvaj, gospodaru, dobro, dobro činiš voliko, znam ja da ti umiješ dobro namještati." To je kraj prvog dela. Čekamo još. Očekivao sam da budu istan. I sada, naravno, najavljujem jedinu damu, neću napad sa ove strane, recenzenta Suzanu Rajić, profesora Filozofskog fakulteta. Suzana, imate reč. Pola sata je vaš. Pola sata je vaš. Jedan školski čas. Blok. Sat i po. Hvala lepo, Mirem. Dobroveče, dame i gospode. I dragi prijatelji. I dragi studenti. Drago mi je što smo večeras ovim povodom na ovom divnom mestu da predstavimo novu knjigu profesora Radoša Ljušića, Knez Miloš, državotvorni vladar. Nisam nikada pričala da sada mogu, pre tačno 30 godina, odem ja u Beograd da upišem studije istorije. Tačno 30. I tamo uradimo test, jedan test znanja, a drugi dan dobijemo zadatak da napišemo esej po svom izboru. I ja odaberem da pišem za esej o knezu Milošu. Ništa ja nisam u školi, ja završila Kruševačku gimnaziju, o knezu Milošu, Bog zna šta znala. Lekcija je imala dva pasusa i crno-belu fotografiju, 3x2 cm, da ne znate da se radi o liku kneza Miloša, iz nje ne biste nikada zaključili o kojoj istorijskoj ličnosti je reč. Ali ja ne budem lenja, pa ne od svog profesora istorije, nego profesora istorije koji je predavao matematičkom smeru, pozajmim knjige iz 60. i 70. godina
20. veka za gimnaziju, Božićeve i slične, da ja pročitam šta tu ima i onda shvatim koliko ja pojma nemam istoriju, hoću da upišem istoriju. Čitala ja to i od svega na mene najveći utisak ostavila ličnost kneza Miloša. Ja sam u tom eseju predstavila Miloša kao čoveka koji je obnovio i stvorio srpsku državu. Onoliko koliko sam ja tada sa 18-19 godina mogla to da razumem i shvatim. Posle 7 dana odem ja da vidim rang listu, tamo ja imam maksimum bodova i iz testa i iz eseja. Znači, neko što je čitao, ja ne znam ni dan danas ko je čitao moj esej, da mu se dopalo. Nisam ni sanjala da ću, eto, posle 3 decenije govoriti o knjizi, o knezu Milošu, našeg, ne eminentnog, nego sigurno i ubedljivo najboljeg poznavaca srpskog 19. veka, Van Premca. Sad ja, posle decenija iskustva, razmišljam da bi Miloš danas bio ovakav, da pre toga nije nastala Kneževina Srbija, ne znam, tumačenje Srpske revolucije, knjiga o Načertaniju, da li je on zaista rukopis i knjiga, zašto su nam se tako prilepili za srce, zato što je taj rukopis došao na kraj. Ili bi profesor kao istoriograf i biograf kneza Miloša mora da potpadne i sam pod uticaj tih vrtloga istorijskih izvora koji su zaista brojni. Na to pitanje bih voljela da nam profesor da odgovor. A sada da pričamo o knezu Milošu onako kako ja na kneza Miloša gledam sada posle decenija svog radnog veka, iskustva i upoznata sa problemima koje istoriograf ima kad stvara biografiju. Obično ljudi misle da kad se piše biografija, to nešto bude lagano, rasterećeno, imaš ti tu neku slobodu umetničku da predstaviš ovo ili ono. Sasvim suprotno. Sve ove biografije čekale su 100 i više godina da dođu danas pred čitalačku publiku. Nismo još sve ni napisali, jel? Znači imamo Kneginju Ljubicu, imamo sad Kneza Miloša, imamo Aleksandra Obrenovića, sad nam treba jeli Miloš i Mihajlo. Nadamo se da će i oni uskoro i se pojaviti i biografije o ovim znamenitim ličnostima dinastije Obrenović. Vrlo je teško odvojiti ono što pripada samo državi od onog što pripada samo ličnosti, naći meru, ne preterati ni sa jednim, ni sa drugim, napraviti jedan skladan spoj gdje će čitalac, koji ne mora da bude i ne treba ni da bude istoričar, niti upućen u stvari, da uživa i da doživi vreme, epohu, ljude, ideje. Tog vremena više nema. I šta to znači kada sada stvaramo 100 godina čekamo na biografiju, da sada težište tog istorijskog suda prebacimo, sad smo imali ličnosti istorijske koje su negativno ostale upamćene u zapisima svojih savremenika, u istoriografiji 20. i 30. godina 20. veka. I sad posle 100 godina napisati biografiju gde će klatno iz jedne krajnosti da se preseli u drugu krajnost, pa opet da nam ne da plastičnu sliku. Tako ja doživljavam ove reči autorove koje nam je Lepomir vrlo slikovito predstavio kako to izmiče slika, lik junaka na ekranu. Znate kako je to strašno, kako to izmiče slika. Vi mislite da ste potrefili u karakter, u osobenost, da ste žicu pravu našli, da ste njegove odluke procenili validno i onda kada dođete u unakrsnu vatru u koju vas uvedu istorijski izvori da morate ipak da kažete svoj sud, sad treba taj tas i treba vrlo precizna vaga da odmeri sve što je bilo dobro, što nije bilo, što je bilo osrednje, što je vodila ličnost i lična sujeta, što je vodilo osvetoljubivost, u čemu je koji moment
deo, koji deo karaktera ličnosti presudio. E, kod Miloša Obrenovića tih pitanja je bilo zaista mnogo. Najviše volim da govorim o onom moćnom, pametnom, staloženom Milošu koji je uspeo upornošću, darovitošću, talentom da savlada sve ale i vrane, jel? I da iznedri i donese Srbiji hadišerife koji Srbi naravno nisu bili toliko mudri da ih sačuvaju, da ih danas imamo, nego nemamo ni jedan od državnopravnih akata na kojima se bazira novovekovna, zasniva novovekovna srpska državnost. Koliko je tu mudrosti i veštine bilo potrebno. A sada sam, moram reći, po prvi put u knjizi profesora Ljušića čitala o tom mladom Milošu. O tom Milošu dok je sticao iskustva, dok se kalio u borbama, bitkama sa ljudima koji su bili po rangu, starešinstvu, iskustvu, veći, značajniji od njega. I shvatila sam da Miloš iz prvih decenija, prve decenije, posebno 19. veka, dok se dokazivao kao heroj, ratnik, borac, da je zapravo to iskustvo izuzetno dragoceno za njega kada će postati da igra, kada će krenuti da igra prvu ulogu u državi, kada će imati ozbiljne oponente sa kojima nije šala igrati se. Neprijatelji su bili protivnici i unutrašnji i spoljni. Ne zna se ko je od njih bio lukaviji, vispreniji i opasniji. U pitanju su bili ne samo interesi porodice i ličnosti Miloša Obrenovića, naprotiv, radilo se o opstanku čitave nacije. Kako nositi odgovornost toliku bremenitu i donositi odluke? Pričala sam sa profesorom i on ističe to da se Miloš nikada nije preispitivao svoje odluke, da kada reši, odluka je doneta. Kako je jedna ličnost dorasla teškim okolnostima, govorimo o vremenu početka Srpske revolucije, prvog ustanka, a naravno i drugog ustanka. Ne zna se koje vreme bilo teže. Da li vreme početak borbe i donošenja izuzetno važnih odluka, ili vreme sumraka, pogibije čitavog naroda koje je usledilo posle 813. godine. U tim teškim trenucima je Miloš ispoljio takvu odvažnost i hrabrost, vrednu divljenje. I to sam već govorila na nekom nastupu, da to što smo mi istoričari fascinirani istorijskom ličnošću sa takvim osobinama, jedna je dimenzija, ali zaista je naš zadatak da to predstavimo širokoj javnosti. Svi bi morali biti upoznati sa delom i likom ove istorijske ličnosti. Ja mislim da smo mi isuviše opterećeni našim današnjim problemima i obično mislimo da sve što je najteže, to se danas nama događa. I da nismo dovoljno ni hrabri, ni sposobni da shvatimo da je bilo nekih situacija u prošlosti gde je život svakog pojedinca visio o koncu. Visio je i život Miloša Obrenovića o koncu, neprestano. Kad sam shvatila da njegova glava nije bila skuplja od glava drugih Srba, koliko dugo je on živeo u okruženju gde je njegova glava svakog trenutka mogla da sleti, onda sam razumela kako je on razvio odgovornost prema sebi, svojim bližnjima i svom narodu. Strahote koje su usledile nakon 813. godine su svakako ogromno iskustvo za Miloša Obrenovića, kada je bio jedan od retkih koji je ostao da vidi uništenu Srbiju. Popaljenu, ljude nabijene na kolac, katastrofu, bukvalno uništenu zemlju. Koliko je truda trebalo dati život, udahnuti život toj uništenoj zemlji? I šta je za to bilo neophodno? Kako je jedan čovek nepismen znao
šta i kako raditi u takvim okolnostima. Ne vreni roniti suze. Ni u feneku, ni posle feneka. Treba znati kako se suočiti sa situacijom koja je tako teška, izazovna i izgleda da iz nje nema izlaza. Kad se Miloš vratio u Brusnicu, dok su drugi prešli Savu, onda je imao na svojim plećima odgovornost da smisli i nađe načina kako je on to radio, vešto i koji rizik je stalno imao na sebi. To je svakako ona dobra strana njegove ličnosti. Dobre i hrabre. Taj hrabri Miloš je smeo istovremeno da pregovara na dve strane. On je smeo da uđe u čador gde drugi nisu smeli. On je smeo da ponudi i iznađe načina, otvori sve pregovaračke procese posle ratnih sukoba 14. i 15. Šta reći? Znači, za tog Huršid Pašu koji on se vodi kao čovek koji je salomio Srbe, on ušao slavno u Stambol grad kao pobedilac Srba, da se njemu ode na pregovor. Šta to znači? Pričali smo mnogo puta kako je u tom čadoru gde je Miloševa glava mogla za sekundu da nestane. Kako se Miloš osmelio i usudio do taj čador. Kako je istovremeno sa Marašli Pašom pregovarao. Ne zna na šta će to da izađe, ali on zna da pregovaračke procese mora da otvori zato što Srbi nemaju snage za još desetogodišnji rat. Jer desetogodišnji rat je iscrpao sve kapacitete. I on zna da pobede koje je završio 15. godine, da sad mora da kapitalizuje sve te pobede, da strpa u neke sporazume kako bi prekinuo opasnost i rizik da nagrne cela carska vojska, pa da Srbi završe tragično kao 13. godine. I zato smatramo da je iskustvo 13. godine izuzetno važno za ovaj ishod drugog dela ratnog srpske revolucije. Bez tog iskustva traumatičnog, bez te slike, samo je Miloš znao da proceni koliko je mir dragocen. Šta je on sve činio zarad tog mira? Činio je puno. Prvi izveštaj iz 23. godine, kada se videlo kako je zemlja uznapredovala u miru, sa manju decenije, naseljena mesta, ušarena, obrađene njive, zeleno, ima ljudi. Mi danas ne znamo tačno, ali smatra se da je mnogo i cifra od 200.000 ljudi koji su preživeli i ostali da žive na teritoriji porobljene ustaničke države. Znate što je 200.000 ljudi? To je površina od 25.000 kvadratnih kilometara. 200.000 ljudi, to je danas koji je jedan malo veći grad. Kakva je bila njegova borba za otrgnute nahi, sistematska. Nikada napuštanje. A uvek pametno šta treba reći. On nije govorio, nikada ni hvalio se, ni skupljao poene tamo gde zna da će odgovornost njegova biti velika. Čuvao je više za sebe. Ali je govorio da bi on voleo da svakom Srbinu stoji u srcu to carstvo srpsko. Ali, kaže, hoćeš mnogo. Možda rizikuješ i izgubiš i ono malo što si stekao. On nikada nije rizikovao da izgubi to malo što je stekao. Nikada. A bilo je izazova velikih. Izazovi su, kako je vreme odmicalo, bivali sve ozbiljniji. Samo prvi set tih izazova koji su nastupili 20. godina 19. veka, kako se on njima odupre. Znate, velike sile, svako traži svoj komand. One ratuju među sobom. Njima se ne dopada uticaj Rusije i njena funkcija, uloga snažno na Balkanu. Kako i na koji način Miloš sada zna i komu je pokrovitelj, zna i komu je sizeren. Kako naći balast između pokrovitelja i sizerena?
ne uvrediti i ne naljutiti, a naći neku korist za sebe. To je zaista sa njegove strane urađeno maestralno, da on može u toku rusko-turskog rata da hrani obe vojske i obe da znaju, a on od toga da traži profit za srpsku državu i za srpski narod. Jedna jedina dilema za koju još uvek ne bih mogla da se opredelim na kom stanovištu naučnom stojim, ostala mi je ova sa pričom iz 37. i 8. godine pred Miloševu abdikaciju za to zamešateljstvo složenih međunarodnih odnosa u koje je on upao pogoršavanjem odnose sa Rusijom i približavanjem Velikoj Britaniji, odnosno Hodžesu, njenom diplomatskom predstavniku u Srbiji. To je za mene velika enigma. Sa tim iskustvom, knez, profesor je to lepo rekao kako on, bez obzira na sve svoje instinkte koje je imao, bez obzira na iskustvo ogromno, bez obzira na prošlost kojega je učila obazrivosti svake vrste, kako je on to došao u te kandže Hodžesove i kako je za trenutak, jel, izgubio tlo. To je trenutak, to je samo trenutak. Dovoljan, to je ko led, jel? A vi niste na stabilnom, na klizaljkama. Samo sletite za trenutak. I to je bukvalno bio jedan trenutak. Kako se to Milošu desilo? Kako je moguće da čoveku sa tim veštinama promakne trenutak da Velika Britanija sa svojim aspiracijama, znao je dobro, nije čitao, ali znao je, čitali su mu drugi i stranu štampu, znao je i raspored sila i snaga i interesa, interesnih sfera, nije on bio lišen mogućnosti da to sve shvati. Jel? Koliko skupo košta samo taj trenutak nepažnje. Ja sam ubeđena do dana današnjeg da je to bio trenutak njegove nepažnje. Čime je ta nepažnja bila prouzrokovana? Mislim, pre svega, možda osjećajem da je on sada na sigurnom, znači on ima definisana prava za kneževinu Srbiju, ima definisana prava na prestolu, ima, znači, stabilno tlo i da je to uticalo na trenutak, da kažemo, njegovog opuštanja. Opozicija je bila velika, ali on se sa opozicijom borio sve vreme. Nije on na opoziciju naišao tek krajem 30. godina. On je za opoziciju, ne znam koliko je tačno profesor izbrojao, ja nisam uspela, tamo je on pisao svim tim političkim ubistvima, kako je do njih dolazilo i šta je on sa njima postizao. Pa je onda tu knez Miloš nekad kolje, nekad dere, nekad tiranin istočnjački, nekad ovako, nekad nako, u zapisima savremenika. E, to vam je sve profesor u knjizi izbalansirao, stavivši na tas, jel, šta je preterano, šta je, jel, stvarnost, gde je taj odnos s obzirom na vreme o kojem mi govorimo. Mi govorimo, meni se čini da je baš Miloš bio Srbin od glave do pet. I kad je bio u emigraciji i potom, nikada kod njega nije bilo uočeno nikakva evropeizacija u pogledima, shvatanjima, odevanju. Ne znam, profesor, da sam ja to lepo stekla utisak, ti me ispravi ako grešim. Uvek je ostao ono što je bio. Svi su otišli, vratili se tako malo našminkani, uglađeni, nešto videli i čuli iz razvijenog sveta. A Miloš je svuda bio. A ostao ono što je zapravo iskonski, jel, poneo sa sobom. I vreme emigracije njega ni u čemu nije promenilo. Već smo pričali o tome nekoliko navrata kako je ta divlja Srbija tada izgledala, pa je i Miloš prema njoj morao da bude divlji, jel? Odnosno, da odgovori tim velikim izazovima. Država treba stvoriti institucije, zakone, jel? To nije jednostavan proces. Anomalija, koliko ti duša voli, bahatosti, otišli Turci, sad došli neki Srbi, sad Srbi mislili kad odu Turci, više neće biti ničega, ni države, ni dacija, ni poreza,
jel? E sad došla srpska država, sad otpor prema tom novom sistemu koji opet nešto traži od seljaka, jel? Ceo taj sklop treba shvatiti i razumeti. Ne treba hrliti za tim crno-belim slikama, da li on bio loš, da li je bio dobar, da li je bio pozitivan, je bio negativan. Jer mi u tim crno-belim slikama zapravo gubimo suštinu. Mi hoćemo da se opredelimo. A ne treba, to se od nas ne traži. Moramo da razumemo i vreme, i ljude, i njihove interese i aspiracije. A to je, čini mi se, u ovo Miloševo doba, obično mislimo ranije period, pa je jednostavnije. Izuzetno je složeno. Izuzetno je složeno. I Miloš je... nije imao sreće da ima takve naslednike kao što je bio on. Ima mnogo delova u knjizi. Jedan je ključni koji se bavi dinastijom. Dinastijom kao užim pojmom od porodice vladalačke dinastije. Mislimo na vladara, suprugu, jel? I prestolonaslednika. Kako i na koji način je to uticalo. Znači, Miloš je imao tog, znači, sina koji nije bio prvorođeni, prvi Petar je umro, ali kako je poremećaj u nasledstvu prestola sa preranom smrću Milanovom izazvalo, jel, silne probleme. I uopšte sam se pitala zašto Srbi stalno, oni dvoje interese države od interese dinastije, oni to stavljaju na dva berega, na dve strane, kao da to nije interes dinastije i njena stabilnost istovremeno i interes državna i stabilnost države, jel? Tu je najbolji presek, to je negde na prvoj trećini knjige gde autor objašnjava kako i na koji način, kako je tekla ta borba da dinastija se ustoliči i da stekne svoje ime. Nije to samo osnovati dinastiju, jel? Dinastija mora da živi, ona mora da stekne neki kapital, ona od tog kapitala gradi veći kapital, to nije stvar trenutka. Niti moment, nego proces. I koliko je energije samo na tom polju Miloš ispoljio ne samo do Berate, ono što je usledilo i posle 30. tek je složeno i pravno i za čitavu porodicu stalno rizično bilo. Sin najstariji preminuo, pa treba dođe mlađi, pa se kalkuliše kakav Berat njemu dati, pa kakav ferman, pa šta piše u fermanu, pa šta u Beratu. Pa kako i na koji način, kada su srpski kneževi tada postali ponovo izborni, jel? I šta je to značilo? Profesor nam objašnjava šta je to značilo. Mi kažemo pet smena u veku, pa pistavamo se pet smena na prestolu u jednom veku, jel? To i za mnogo naprednije države su ogromni rizici. Zamislite za malu Srbiju tek stvorenu pet smena na prestolu u veku. Pa znate, koji kapital da se ima, morao bi da se u tim smenama na prestolu potroši. Ovo je jedna odlična potka da razumemo kako je došlo do toga. Zašto je ta izbornost vraćana na silu? Ko je u tome imao najviše interesa? Kako i na koji način su to koristili, znači, druge dinastije, pretendenti na presto i u slučaju kada su Obrenovići bili i kada nisu bili i kada su se vraćali, pod kojim uslovima su se vraćali? Znate, priča je, zapravo mi smo možda u 20. veku zaboravili na ovaj naučni deo koji je, to nikad mi nismo učili u školi. Niti je to, to je bilo onako, došli, jel, na presto, svrgnuti i tako, eto, mislim, ono, i odmah smo došli do narodnooslobodilačke borbe, jel, to malo nešto o vladarima, niko to nama nikad nije pričao. Jeste, to je tako bilo. Ja se opet ne spadam baš u neku stariju generaciju. Ja se smatram nekom srednjom generacijom. Pa nije bilo, u moje vreme, ničega toga nije bilo. Da sad ćemo da pričamo, da čitamo profesorovu knjigu. Ne znam, Lepomir se nešto... Vrpolji? Gledam ovu muvu, ako je knjaz Miloš... Ako je knjaz Miloš ne ubije, niko drugi neće. Niko. Gledam da uđe ovde, pa da je stisnem ja ovako. Svaka čast. Još desetak. Zašto? Ovo sve... Sada meni izgleda kao da se mi sad u 21. veku vraćamo, jel, svoju istoriju, kao da smo je mi sad otkrili, jel, kao sad mi da saznajemo to šta to jeste. I pričali smo da li to sad za nas znači da mi moramo da se opredeljujemo, da li smo za jednu dinastiju. Ja mislim da ta priča više nije za nas. Miloš je ovde među nama i rukopis u njemu je sasvim uravnotežen. On ne protežira Miloša
sa stanovišta dinastijskog, nego sa stanovišta učinka, dela jednog vladarskog lika. I dugo sam mislila taj zlo dobri Miloš, knez Miloš ima tako jedno podpoglavlje koje je profesor dao, kako to može zlo dobri, zlo dobri. Pa da bude i jedno i drugo, i shvatila sam da zaista ta kovanica zlo dobri odražava i ono pozitivno i ono negativno. Miloš je govorio, to mi se dopalo, ja ne znam da li toga ima u knjizi, ja nisam uspjela da nađem, da je svaki čovjek ima neki feler ili ima po neku manu. Ima po neku manu, tako je, svaki čovjek ima po neku manu, neki imaju i više, neki, ali to sada, jel, samo govori da je Miloš bio svestan toga kao i svojih mana. Jel? I svaki čovjek koji je svestan svojih mana i nedostataka uvek više postigne od onog koji misli da je bezgrešan, jedini ispravan i da svo pravo, koliko god ono bilo teško, jeste kod njega na njegovim plećima. Miloš nije bio od tih ljudi. Ja sam čitala neke izvode i stalno sam pokušavala profesoru da mu javim tako nešto što nisam, čitam Ranka Alimpića, odnosno njegove memoare koje je supruga njegova priredila. Ja tamo dođem od nekog dela gde je Ranko Alimpić bio u Beču kad je sreo Miloša i on pita šta oni naši rade, kaže, a suze mu u oku. A ja priđem, poljubim ruku, ja pozovem profesor i kaže, a si čitao? Naravno da je profesor pročitao sve za njega. Hoću da kažem, takve scene u kojima je Miloš i Nežan je prema svojoj deci, mi ga sada pamtimo koliko je on imao vamršne dece, kako je on bio grub prema ženama, kako je prema knjegini Ljubici. Jel, mi imamo Miloša, to je upravo profesor pokazao kako, znači, u tim emocijama, u toj paleti emocija, mi imamo i brižnog, i nežnog, i surovog, i okrutnog, i pametnog, i pronicljivog. Znate, sve to imamo u jednoj ličnosti. I sigurna sam da je to glavni razlog zbog čega su i njegovi savremenici tako sa velikom razlikom ocenjivala i u zavisnosti sa koje tačke su ga upoznali, jel? I u kontaktima koje su ostvarili sa njim, kakvi su bili ti kontakti. I taj Miloš nije bio bez, naravno, svoje sujet. Ta priča, pričali smo o Gorskom vjencu, kako je dobila posvetu i profesor je tu napisao eto jednu epizodicu da i veliki vladika, drugi Petrović Njegoš, i Vuk Karadžić, koji je hteo da bude novi feudalac, spaja srpski, da mu se da spahiluk, i knez Miloš, koji je hteo da ima istoriju o sebi. Svi su, znači, oni bili tek ljudi od krvi i mesa. Svi su oni imali svoje slabe strane. I umesto da Gorski vjenac bude posvećen Milošu, zbog toga što je se Miloš odrekao novčanu pomoć, onda je posveta otišla voždu prvog ustanka Karađorđu, jel? Na koji način je vladika Petar II. Petrović Njegoš govorio o sebi da je on, kako, svetovni vladika, nije on taj vladika sa mantijom ko što oni na njega gledaju, to je on čovjek, jel, profila zapravo pravi vladar, a ne tek tamo neki vladika u mantiji. Znate, za nas možda, mi smo suviše strogi prema onome što je bilo, kao što smo suviše blagi prema sebi. E sad, trebalo bi da svoj pogled na prve decenije i prvu polovinu 19. veka, nije to tako daleko, vrijeme je pravo, tu smo došli do nekih već jubileja, 200 godina, toliko otprilike, ja smatram, Srbima je potrebno otprilike 2 veka da ustabile svoje poglede i da bez preterane strasti pogledaju na neku istorijsku ličnost i da mogu da razmišljaju, jel, ove hladne glave. Kao predavač, kad god pričam studentima o vremenu knjeza Miloša, oni uvijek misle da, tako sam ja, Obrenovićevac, jel? A ja sam samo fascinirana postignućima ove istorijske ličnosti. Od uvijek sam bila i dan danas jesam. Posle knjige profesora Ljušića moram priznati, tek sada jesam. Jer sam upoznala razne strane. Znate, vi, uhvati vam se da u jednoj bogatoj, znači, karijeri kako je Miloševa i toliko dugo trajala i bila tako raznolika, vi neke segmente
vam zapadnu za oko, a neke druge propustite. E, samo da vam kažem, autor ovde ništa propustio nije. Ja sam ga pitala, profesore, dokle ćeš da pišeš knjigu? On kaže, vidjet ću. I je stavio tačku, ja ga pitam, gde je tačka? A on kaže, tamo negde na 900. strani. Eto, hvala vam na pažnji. Muva ostade živa. Neće još duže. Ote, danas je veliki praznik da nastrada baš na svetu. Arhangela Gavrila. Poštovana profesorka, vi ste svojim kazivanjem visoko podigli lestvicu ove promocije. Kako li će se profesor izvući? A, pa. Ja sam zabrinut. O, ko Miloš sve zna, već sada ima strategiju. Hvala vam. Hvala. Miloš Obrenović ispoljio je u vreme ratovanja i kasnije u doba mira dve zapažene lične osobine. Hrabrost i umešnost pregovaranja. Kada je reč o hrabrosti, dovoljno je pomenuti bitke Užice, Zasavica, Požarevac. Nemala hrabrost bila je prihvatanje vodstva ustanka, odlazak Huršid Paši pod čador i sultanu Stambol. Hrabrost je bila opšta odlika od vožda Karađorđa do Sinđelićevih, Čegarskih i Rajićevskih moravskih junaka. Iskustvo dugogodišnjeg ratovanja ukazalo je ustanicima da hrabrost zamene diplomatskim pregovorima koji su nedostajali voždu prvog ustanka, a krasili vožda drugog ustanka. Umeće pregovaranja je njegova druga značajna osobina. To umeće dobija na značaju tek kad se ukaže da je reč o jednom dugom, teškom i iscrpljujućem postupku koji je trajao od 1813. do 1833. godine, pune dve decenije. Beogradskom veziru od toga je zavisio njegov život i život njegovog naroda, rekao je, koliko je u godini danka, toliko sam gradio konaka. Tu sposobnost izdržljivosti u nadmetanju s turskom diplomatijom, u odugovlačenju pregovora savršeno veštom, mogao je da izdrži samo jedan Srbin, Miloš Obrenović, čovek koji je skrivao prave misli u svom srcu, primetio jedan učeni Turčin. Takvog vladara srpska država više nije imala, niti ga je srpska majka rodila. Po tome će ostati upamćen u srpskoj povesti kao nenadmašan diplomatski virtuoz. Dve nesumnjive i nesporne vrednosti za koje se izborio jesu sloboda i država. Ne samo za njih, već i za druga vredna dela uvek moramo imati na umu ono što je stvorio vožd Karađorđe sa svojim ratnicima, među kojima je bio i Miloš. Bio je hrabar u borbi za slobodu, a mudar u stvaranju i organizovanju države. Obe vrednosti izgubile bi smisao da nije ispoljio veštinu kojom je naterao nedisciplinovane Srbijance da poštuju svoju državu i služe joj svojim radom. Dame i gospodo, rečima autor kapitalnog dela, uvaženi profesor dr. Ljušić. Bravo. Poštovani prijatelji, ja bih radije ustao da govorim, ali pošto su mi primakli mikrofone, onda ću sedeti. Malo pre koleginica Rajić rekla da je Miloš u jednom trenutku pogrešio kada je napustio oslonac na Rusiju i okrenuo se Velikoj Britaniji. Po ugledu na Miloša Obrenovića, ja sam bio hrabar pa sam poslao Vučiću svoju knjigu Kneza Miloša da ne bi i on pogrešio da napusti Rusiju, okrene se Velikoj Britaniji i da padne kao i Miloš. Na Svetoga Rangela 1817. godine desio se najtragičniji čin u istoriji srpskog naroda posle Kosovske bitke. Ako je Lazareva glava najskuplja srpska glava, onda je Karađorđeva glava druga najskuplja srpska glava.
to je veliki problem koji je mučio Srbiju tokom celog 19. veka, a muči je i danas. Nije bilo lako ni kada sam pisao biografiju Karađorđa, a nije mi bilo lako ni sada kada sam pisao posle toliko godina i biografiju kneza Miloša. U onom, onoj osnovnoj stvari, onoj najproblematičnijoj stvari, a to je o tragediji koja se desila u Radovanju. Mi moramo da budemo realni i moramo da shvatimo stvari iz 1817. i iz današnjih dana onakvim kakve one zaista jesu, ako mislimo da opstanemo kao narod i da sačuvamo našu državu. Nesporna je činjenica da je Karađorđe 1817. godine pogrešio. To samo ljudi koji su fanatici, koji su odani jednoj dinastiji, mogu tako ili drugačije da misle. Ništa nije išlo u prilog Karađorđu i njegovoj ideji da dođe u Srbiju, da li po nagovoru Heterije, da li svojom voljom, prema onome što sam ja uspeo da saznam, Heterija nije tu odlučivala, odlučio je sam Karađorđe. On je nekih 9 meseci čekao u Petrogradu da ga primi ruski car i kada je u Petrogradu saznao da je izgubio podršku Rusije, Karađorđe je odlučio da dođe u Srbiju, a nije ga naterala Heterija. I pogrešno je mišljenje koje je Milorad Ekmečić izneo u posljednjoj svojoj knjizi da je Heterija glavni krivac za maltene njegovu pogibiju. Karađorđe je 1813. godine bio u teškoj zdravstvenoj situaciji. Ne samo događaj na frontu, nego njegov život je bio zbog bolesti ugrožen. I on je jako propao krajem 1813. na osnovu slike koja je urađena 1814. i 1816. godine, mi tačno znamo kako je izgledao njegov lik, potpuno iscrpljen i potpuno ostareo, prosed, proćelav. I onda ga je u Petrogradu, dok je čekao ruskog cara, slikao Borovikovski, a da bi njegova slika bila u carskom dvoru, onda je Borovikovski tražio njega da ovrani kosu, da ovrani brkove, a prema mojim skorašnjim saznanjima i da kupi kalpak sa čelinkom. Legendarni lik Karađorđev, koji danas ima svaki Srbin, je nerealan. On izgleda mnogo mlađi, mnogo lepši nego što je Karađorđe bio 1817. kada je 1617. kada je poginuo. Taj događaj nije bio na Svetog Aranđela. Mi ga obeležavamo 25. jer je on tada padao u 19. veku, a u 20. i 21. je 26. Dakle, nije greška, nijako se obeležava Karađorđevo ubistvo 25. i ako se obeležava 26. sa eto jednu zavisnosti kako se gleda na tu hronologiju. Ali baš zbog toga što je ova promocija vezana za Svetog Aranđela, ja ću nešto više reći o dvojici tih likova. Karađorđe je vođa prvog ustanka, Miloš je vođa drugog ustanka. Karađorđe je osnivač dinastije Karađorđevića, Miloš je osnivač dinastije Obrenovića. I jedna i druga dinastija imaju veliki značaj za istoriju srpskog naroda tokom 19. i 20. veka. I naš narod se tokom 19. i prve polovine 20. veka delio na pristalice jedne i druge dinastije. Ta podela je bila u Srbiji u to vreme jaka, isto kao što je bila podela na četnike i partizane. Mi se pošto smo već dosta blizu tom vremenu, mi se sećamo te podele, koliko je bila teška, jaka i opasna po ovaj narod. Isto takva je bila podela na naše dve dinastije i na pristalice jedne ili druge dinastije. I to moramo znati. Što se tiče samih ličnosti, nesporne su zasluge Karađorđa. Da nije bilo Karađorđa, ne bi bilo Miloša. Da nije bilo Karađorđa, ne bi Miloš mogao da stvori tu državu. Ali država koju je Karađorđe stvarao tokom prvog ustanka je propala 1813. godine. Ustanici su obnovili ratovanje protiv Turaka 14. i 15. godine i kada je Miloš shvatio
da ne može kao Karađorđe da vodi borbu na nekoliko frontova, on je počeo da pregovara. E tu je ta vrednost njegova. On je u datom trenutku shvatio da od rata ne može ništa više da postigne. Šta je postigao? Postigao je sve što može dalje da postigne, moći će da postigne ukoliko pregovara sa Turcima. I to je vrednost njegova. I 1815. počeo je pregovore, a završio ih je 1830. i 1833. Pa zamislite tog Srbina koji bi mogao sa Turcima, koji su vešti u odugovlačenju pregovora i izuzetno dobre diplomate, da vodi tako uspešnu borbu. Ja zamislite Srbija koja u to vreme ima negde oko 700.000 stanovnika do kraja prve vladavine knjeza Miloša, a Tursko carstvo ima 50 miliona. I sada taj narod od 700.000 stanovnika treba da izbori autonomiju, od te autonomije će nastati jednog dana nezavisnost, jer autonomna država je ipak država. Jezda je Srbija morala da plaća Turskoj danak, ali taj danak 1815. godine je bio opterećenje za Srbe. A već 1833. godine on nije bio opterećenje za Srbiju, jer je Miloš svojom fiskalnom politikom i politikom sakupljanja poreza onaj danak od 2.300.000 groša sveo kolika je bila njegova civilista. Njegova civilista je čak bila nešto veća nego što je bio danak Porti. Sad vi možete misliti, Miloš može da izvadi svog džepa platu godišnju i da isplati sve obaveze kneževine Srbije prema Turskoj, a da srpski narod može normalno da živi. I ono što smo mi učili u školi, da je Miloš bio eksploatator, da je Miloš davio svoje seljake svojim opterećenjem i tako dalje, to je potpuno netačno. To je jedna potpuno netačna predstava o njegovoj prvoj vladavini. I to je krajnje vreme da se jednog dana već kao takvo ispravi. Miloš je optuživan posebno zbog apsolutističkog načina vladavine. Ali treba imati na umu da je srpski narod krajem 18. veka bio skoro podivljao. To ćete naći u mnogim izvorima. Sklanjao se u jaruge da ne bi plaćao Turcima porez. Doživljavao takve tragedije i takva nasilja kakva se ne pamte na balkanskim prostorima. I sad takav narod treba da dovedete u poredak. To je jako teško. To je bilo jako teško. Naš narod je shvatao u ono vreme slobodu da protera Turke, da nema državu, da nema nikoga iznad sebe. A nije mogao da shvati da ako proterate Turke, neko mora da organizuje taj narod u okviru jedne državne zajednice. A da bi ga organizuo u okviru državne zajednice, mora da nametne namete kakvi su nametali i Turci. S tim što ti nameti neće biti prekomerni, nego će biti u nekom normalnom odnosu. I tu se Miloš pokazao velikim. Nije mogao da naplati, recimo, da navedem samo ovo kao primer, nije mogao da naplati porez kao što nisu mogli ni Turci od mnogih srpskih seljaka, jer su se mnogi povukli u jarugama i u nepreglednim prostorima, gde ih porežije nisu mogle naći. I Miloš je izdao jednu naredbu 30. neke godine, ne mogu sad se setim tačno koje, i naterao je sve Srbe koji su imali kući u jarugama i u zabitima da ih podignu na proplancima. Ne da bi podigao zdravlje srpskog naroda, nego da bi mogao da im naplati porez. Ali ne na posredan način. On je time doprineo da se poboljša zdravstveno stanje srpskog naroda, jer ih je izvukao iz jaruga, iz močvara, iz zabiti i naterao ih da prave kuće tamo gde i danas mi jedva čekamo da napravimo neku vikendicu na nekom proplanku odakle vidimo pola Šumadije. E to je Miloš naterao srpske, jedan deo srpskih seljaka, onih koji su izbjegavali da plaćaju porez Turcima i na isti način izbjegavali da plaćaju porez Srbima jer su smatrali da su stvorili državu i čim su stvorili državu ne treba više da plaćaju porez. E tu je ta Miloševa velika vrednost i on je nesumnjivo tu napravio velike uspehe. E sad kad se reču Karađorđe o Milošu, samo nekoliko reči još i da to završim. Miloš jeste bio apsolutista, ali jedan narod, kakav je bio srpski u prvoj polovini 19. veka, mogao je da se savlada samo jednom apsolutističkom vladavinom. I razlika između Karađorđa i Miloša pre svega je u tome što je Karađorđe sprovodio svoje ideje na taj način što je znao često sam da ubija ljudi.
postoji jedan spisak od negde blizu 100 ljudi koji su uglavnom poginuli od Karađorđeve ruke. I Miloš je ubio preko 50 ljudi, ali nikoga nije ubio svojom rukom. Nikoga. Miloš je naređivao svojim momcima da tog i tog likvidiruju. Sve je to možda bilo i nezakonito i grubo i može se Milošu prebaciti na ove i one načine, ali za razliku od Karađorđa uvek sebe čuvao od takvog iskušenja. I jedan i drugi bili su hrabri. O Karađorđe hrabrosti ne treba mnogo pričati. Imamo bezbroj podataka o njegovim učešćima u bitkama i tako dalje. Međutim, kod Miloša postoji jedna, to je ovde rečeno, jedna hrabrost koja se iskazivala u miru. Lako je biti hrabar u ratu, jer iza tebe u šancu stoje tvoji vojnici. I ti se tučeš sa neprijateljem, možda je neprijatelj malo jači, možda je slabiji, ali imaš nekakvu ostupnicu. Ali da odeš u šator Huršid Paše, koji je ugušio prvi srpski ustanak, gde je bilo najmanje 50 Turaka i gde je svaki Turčin mogao da te ubije, to je mogao samo hrabar čovek, a Miloš je bio tako hrabar. Kad je on smeo da stavi glavu i da ode u Huršidov šator i da tamo pregovara o miru, govori o jednom njegovom osjećanju da ispolji hrabrost i u pregovorima koje je vodio i sa Huršid Pašom, i sa Marašljali Pašom, a i sa turskim sultanom Mahmudom II. Kada je 1835. godine, posle nekoliko godina i posle nekoliko intervencija sultana Mahmuda II. Želeo pošto poto da dovede Miloša u Carigrad, da mu se pokloni i da ga upozna i da vidi ko je taj čovek koji je uspeo od jednog pašaluka na kraju Turskog carstva da stvori jednu autonomnu kneževinu. Miloš nije smeo 1835. godine da ide jer se plašio da tamo ne bude ubijen. I onda je sultan poslao jedno pismo ruskom caru u kome je tražio da ruski car interveniše kod Miloša da Miloš ode na poklonjenje sultanu. Jer mu je sultan dao Hatišerif iz 1829. pa Hatišerif iz 30. pa Berat iz 1030. pa Hatišerif iz 1833. godine. E, ako si dobio milost sultanovu za takva državno-pravna akta, dužan si da se pokloni sultanu. I onda ruski predsednik vlade piše jedno pismo knezu Milošu gde mu garantuje Rusija da će njegov život biti siguran u Carigradu. I onda mu je dalje napisao jednu ovakvu rečenicu. Sve što može da vam se desi u Carigradu jeste da vam sultan zatraži neku paru na pozajmicu. Sad možete misliti, jedno carstvo od 50 miliona stanovnika, jedan sultan koji vlada carstvom od 50 miliona stanovnika, po mišljenju Rusa, jedino što bi mogli od Miloša da traže jeste da pozajmi neku paru sultanu. Zašto sam sad to upotrebio? Zato što u ovoj knjizi sam uradio jedno poglavlje imetak kneza Miloša. Miloš je najbogatiji čovjek na Balkanu u prvoj polovini 19. veka. Mi smo imali samo još jednog tako bogatog čovjeka, a to je bio Miša Anastasijević i mi se hvalimo njegovom zgradom u kojoj je smešten rektorat i filozofski fakultet i tako dalje. A Miloševo bogatstvo je bilo nepregledno. Ono što je imao Miša Anastasijević u Vlaškoj, Miloš je imao 5 puta više svojih feudalnih dobara nego što ih je imao Miša Anastasijević. A što je imao u Srbiji, pa to je nemerljivo. Dinastija Obrenović živela je do 1903. godine na osnovu novca koji je ostavio knez Miloš. Miloš je 1835. podelio do 1835. godine Miloševa blagajna i državna blagajna bili su isto. Bio je jedan sanduk ovakav i u tom sanduku se držao sav novac. A pored tog sanduka je bila neka daska za brojenje para. Kao što imao danas ove specijalni aparati pa mere, pa broje. Evo, on je imao dasku na kojoj je merio broja novac, jer u to vreme je bio kovani novac, pa je on verovatno na toj dasi bio oblik svakog novca i onda je to bila prva mera da li je to taj novac. A onda su proveravali da li je zlatan, srebrni i tako bakarni i tako dalje. Miloševo bogatstvo, kad je 1839. godine podneo ostavku, merilo se ono para što je imao u Srbiji
i ono para što je ostalo državi, da u Kneževoj kasi ima 550 dukata više nego što ima u državnoj kasi. Tu nije obračunat novac koji je on prethodno slao u Bečke banke. I mi ni danas ne znamo koliko je novca imao u Bečkim bankama. Dakle, Miloševo je bogatstvo izuzetno veliko. Niko se time, naravno, do sada nije bavio. I svi smo mi uglavnom mislili da je Miša Anastasijević naš najbogatiji čovjek. Miša Anastasijević je bio ipak daleko ispod kneza Miloša. Novac koji je knez Miloš ostavio u državnoj blagajni za vreme vladavine kneza Mihajla dvogodišnje i onda Aleksandra Karađorđevića je korišćen da bi se pokrio deficit u budžetu. Miloš je uvek imao suficit u svom budžetu. A od Aleksandra, od njegovog sina kneza Mihajla i kneza Aleksandra Karađorđevića nastaje deficit. Sa Miloševim parama se taj deficit popunjavao do 1849. godine. E tu je kraj. Od tada pa do danas srpska država je stalno u deficitu. Dakle, jedini vladar, jedini čovek koji je imao para da može da podmiruje sve državne potrebe, a da se ne pozajmuje, bio je knez Miloš. Samo to je dovoljno da ga proglasimo našim najvećim vladarom 19. veka. Kad sam rekao, i time želim da završim, da je Miloš bio apsolutista i da je to bilo jedini način, jedini mogući i pogodan način vladavine, nemoguće zamisliti neku vrstu demokratije u državi u kojoj tek 1835. godine dobijamo ustav i prvi put upotrebljavamo reč ustav, pre toga je korišćena reč konstitucija. I postoji jedna vrlo lepa Miloševa izreka koja bi pokatkad dobro bila da se primenjuje i danas i kojom ću ja završiti ovo svoje izlaganje. Miloš je voleo da govori: ama more, ja sam gospodar, pa hoću da mi služiš. Ako hoćeš, hoćeš, a ako nećeš, opet hoćeš. Naravno, dužan sam da zahvalim muzeju zbog ove organizacije, promocije moje knjige. Dužan sam da se zahvalim izdavaču koji je bio vrlo fair prema mom radu i ni u čemu me nije ograničavao. U ovoj knjizi ima 311 ilustracija. Dakle, ja sam objavio sve portrete kneza Miloša i sve ikone ili druge slike koje se odnose na kneza Miloša ili su u nekoj posrednoj ili neposrednoj vezi sa njime. Tako da, pored mog teksta, prvi put imamo jednu knjigu koja je zaista ilustracije u velikoj meri dopunjavaju našu predstavu o knezu Milošu. Dužno sam naravno da zahvalim koleginici Rajić koja je lepo govorila o mojoj knjizi, o mom radu, i svom starom drugu i prijatelju Lepomiru Likoviću i naravno vama što ste došli da prisustvujete promociji ove knjige. Hvala još jednom. Postoje dva trenutka kad izgubim pojam o vremenu, a to je kad sam na sceni i kad igram šah. Večeras mi se desilo, a verujem i vama, slušajući nadahnuta izlaganja dvojevrsnih profesora, da sam izgubio pojam o vremenu, a verujem da ste i vi. Jer verovali ili ne, prošlo je više od sat vremena. Još jednom, molim vas da nagradimo aplauzom.